Lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović tvrdi da je sada sve u rukama mandatara Zdravka Krivokapića, te da od njega zavisi je li stav o ekspertskoj vladi u Crnoj Gori zacementiran ili može doći do promjena. Svi smo zajedno došli do dogovora da Krivokapiću predamo palicu i da on sastavi tim za koji misli da je najbolji i sa kojim on može da sarađuje. Smatram da smo mogli da sastavimo vladu za 15 dana, da su svi poslanici nas 41 izrazili samo jedan stav, a to je da će podržati vladu i da stoje na raspolaganju ukoliko premijer odluči da ih pozove u tu vladu. Ali isto tako, ukoliko odluči da ih izostavi, da neće imati nikakvu ljutnju i da neće imati nikakav specijalan zahtev, rekao je Abazović. On je istakao da je bilo teških reči na posljednjem sastanku kod Krivokapića. Bilo je teških reči, ali ja imam drugu percepciju. Mislim da je to samo velika gluma određenih ljudi. Bilo je teških reči, nije se odnosilo na mene. To je sastavni deo posla. Padnu teške reči među članovima najuže porodice, a ne među ovolikom problematikom. Znam da smo svi mi pod pritiskom i što se mene lično tiče, ljudski je praštati. Nemam nikakav lični problem ni sa kim. Uvek sa zadovoljstvom prihvatam komunikaciju, kazao je Abazović. Abazović je rekao da na sastanku sa Krivokapićem nije dogovoreno personalno kome pripada sektor bezbednosti. Nije dogovoreno personalno, ali tu sa nama nema kompromisa. Mi se nećemo kockati sa Crnom Gorom, dok bude zavisilo od nas nećemo. Ako njima to ne odgovara, ako oni žele da uvedu ljude koji nisu dobronakloni prema ovoj zemlji, ja to ne mogu da prihvatim. I slobodno neka nađu 4 kruga poslanika da im naprave tu većinu, poručio je Abazović. Prema njegovim rečima, nije tačna teza da su glasali za političare, a ne za eksperte. Građani su glasali za promjene, za diskontinuitet. Njima je koncept vladanja DPS-a preko glave, a to je koncept partijske države. Nemam ništa protiv nijednog političara. Ono što smo mi rekli je da koncept ekspertske vlade najbolji s obzirom na to da je veoma složenu ekonomsku i zdravstvenu situaciju. Plus mi smo podeljeno društvo, ne znam kako lideri DF-a to mogu da shvate, rekao je Abazović.